da su edukacije ovoga tipa veoma važne. Pa definitivno, da. Naročito ovakve seminare koje okupljaju veliki broj ljudi, odnosno i studenta koji tek treba da, tako kažemo, zgaze upravo svoju oblast. Mislim da su izuzetno bitne i jako puno stručnih ljudi je ovde danas trenutno sa nama koji mogu jako lako i lepo da nam prenesu to znanje. Tako da definitivno što više ovakvih seminara, što više ovakvih, da tako kažemo, prenošenja znanja. Da li možete da nam ukažete na krucijalne snage i slabosti sistema za upravljanje rizicima u mladim situacijama i štetu po vašem mišljenju? Pa, evo, ja bih odmah rekla, snaga je definitivno ovo što se održavaju ovakvi seminari i što je, odnosno što postoje ovakva društva i što ima nas, jel, koji se bavimo upravo upravljanje rizikom i povećavamo bezbednost, a ono što je definitivno mana i slabost jeste što nema dovoljno prakse, znači nema dovoljno tih obuka i što su i kolege ili profesori pričali danas, na današnji dan, jako puno, jel da nemamo tih, odnosno nema tih dovoljno obuka koje zapravo će pokazati taj praktičan deo koji je jako bitan. Znači, ne samo teorija, nego i praksa. I kako biste unapredili edukaciju i neformalno obrazovanje u ovim situacijama? Pa, kroz opet, kažem, ovakve seminare. To je definitivno, onako super za da promovićem, ali stvarno je tako. Mislim, stvarno je jako bitan ovaj tip prenošenja znanja i mislim da ovde ima jako dobro, jako mi se sviđa što ima i dela koji se bave više teorijom, a i da profesor, odnosno stručnjaka iz oblasti koji se bave baš praksom. Tako da, upravo kroz ovakve seminare i kroz generalno upoznavanje ljudi sa vanrednim situacijama, kroz na razne načine, da li je to medija ili što je danas mladima dostupnije, tako da, eto, mislim da ima puno načina, samo eto, treba da malo vidimo koji alat je najbolji. Hvala vam najlepše. Hvala vam.